završena preskonferenciju nakon završetka prvog kola Premier Lige između Veleža i Zvijezde 0-9 koja je završila rezultatom 5-0. Gospodin Mihajlo Jurasović, šef stručnog štaba Zvijezde 0-9, će nam se prvi obratiti. Hvala vam. Htio bih prvo još jednom da čestitam ekipi Veleža, stručnom štabu na odličnoj određenoj utakmici. Danas su bili izuzetno mnogo su bolji. Ako kažem da rekao sam i ovamo da smo dobro i prošli, iako je 5-0, onda me svjesno šta mislim u utakmici. Ja sam iskreno očekivao utakmicu, ovako, znao sam ako ne zdržimo prije 25-30 minuta da će biti u problemu. Ekipa Veleža, kao što sam i znao pre toga, dobro trče napred, dobra tranzicija, sve dobro, tako da danas nije bilo uopšte, nije se dovoljno u pitanje ko će pobediti utakmicu. Nadamo se da radimo dalje. Znači, ovo je malo nepoznanica cijela liga, mi smo se vratili kao što znate i onda igrači su do duše bili malo u grču, onda se malo slobode, ali to nije bilo dovoljno da pariramo danas raspoloženo Veleža. S nama je večeras i šef stručnog štaba rođeni gospodin Edvard Popović. Gospodin Edvard Popović, vaš komentar. Pribojavili smo se ove utakmice, prije svega hvala kolegi na čestitkama. Gledali smo njihove pripremne utakmice, mnoge i zaista su izgledali sjajno. Nedostaje njima važan, jako važan igrač u veznoj liniji, danas odličan, dinamičan, koji bi sigurno, a neću reći da bi drugačiji rezultat bio, ali drugačija bi to dinamika susreta bila. Sve u svemu mislim da smo kontrolisali utakmicu od početka do kraja, da smo bili dobri i u fazi odbrane, i u tranzicijama, i u posjedu. Slušala nas je lopta, bili smo razigrani, kreirali smo dovoljan broj prilika, tako da evo, zadovoljni smo s utakmicom i s onim što smo učinili večeras. Imate neke pitanja? Šefe, nama je izgledalo perfektno. Ima li nešto čim niste bili zadovoljni? Ima jako puno stvari. Ima jako puno stvari gdje nije bilo dobro. Nije bilo dobro postavljanje, nije bilo dobro preuzmanje. Kasno smo u nekim stvarima u presingu. Tako da su te neke stvari. Morat ćemo mnogo bolje da budemo u fazi obrane, da bolje izlazimo iz zone, da bolje čuvamo leđa jedan drugom, da imamo pravo vremeniju reakciju. Ima jako puno posla. Hvala što ste neki pitanja. Ako mi to je to...